Vremena. Niko odnosi, tako ću ja prema njemu. Ništa, nema ličnih frustracija, nego jednostavno kako ti prema meni, tako ja prema tebi. Da, ali danas smo bili u sukobu, sada već dva dana. Nismo ja i ti bili uopšte u sukobu. Čestitali smo jedno drugom i normalno komunicijamo. Ali dobro, to je tvoj izbor. Zadatak je zadatak. Tvoj problem, ja ne želim da učestvujem da... Nije to moj problem, ja samo kažem... Tvoj stav menjam i to je to, imaš pravo. Kako si ti prema meni, tako ja prema tebi, želim vam uspešan zadatak. Ja nisam znala kako će biti kažnjavanje, da li će biti nedeljni. Nebitno, nek me kazne kako god hoće, ovo nema veze s produkcijom. Uopšte je poznato da ja poštujem te zadatke, volim da se igram. Evo sada pismo, bolimo da se vratimo na zadatak, pa onda. Ako nije problem... Tamte za kukurikove. Kaže naš narod. Pa evo. Da, što se tiče bakšiša... Za generalku sutra smo se dogovorili od 18 do pola dva. Miljana, što s tim, pošto moram jedan mlijek sad da popijem. I poštovanje jedan po jedan, to je bilo danas na sastanku, ko nije čuo. Kada sam držala u dvorištu, rekla sam da se poštuju gledoci i produkcije velike šef. Miljana, za 10 minuta moram mlijek popiti. Sad sam ja na mestu voditelja, znači jedan po jedan priča. Miljana, za 10 minuta moram popiti mlijek. Što se Baksuza tiče, petak je 13. Što se tiče Baksuza, gospodin Radanović slomio je ruku dva puta. Čovek je u realitiju. Čovjek je u realitiju s devojkom i sa još zvaničnom ženom. Tako pašno za nisam i to u životu. Tišina ostali, Marijana! Desilo mu se da se zaljubi ovde, da nađe ženu svog života u realitiju. Desili su mu se sve moguće nesreće. To je sam sve birao, to nije baš. Pa dobro, po meni je to baš. Da li može više, ljudi? Neću da vičem. Ovo je moje mišljenje, to ne znači da sam ja u pravu. Znači, to je moje mišljenje. Mikija Đuričića, Žike Marića, 72-221 Kupinovo. To ne znaš da sam ja u pravu. Po meni je čovjek baksuz, on se iznervira, udari rukom u astal, slomi ruku, nosi šipke te i to sve. Šta mu se sve to izdešavalo? Ima kod mene jedan moj rođak. Kad god igram u košarku, on polomio ruku. Punema se. On je jednom udahnu i skočilo mu rebro. Stvarno, baksuz. Gumeni pozdrav za gumenog mog brata. I to mi je burazer, inače... Ovdje je sloba jer čovjek malo pa ga nešto boli. Te koleno, stvarno mu teklo koleno. Jedno pa drugo. Je li sad drugo teklo? Je li oba? Sad su pla slaba. Meni je on baksu. I to se baš na ovaj ožiljak gde... Podešavaju... Po meni sloba, zašto mu se stvarno dešavaju razne baksuzne stvari. Hvala doviđenja, prijatno. Idemo od Miće, s obzirom da uvek počinjemo od Alipe, sada malo da krenemo. Nadam se da ćete svi imati svoje mišljenje, da se nećete ponavljati i da ćete biti iskreni. Miće, izvoli. Idemo čekati. Ko je po tvojom mišljenju? Ja direkt gledam ovu tvoju sliku, ja sam u šoku. Ja sam sam da viš. Ti si ozbiljno uspjela u životu i mogu samo da ti zavidim, Miljana. Tvoja slika je veća od slike Slobe Miloševića svoje vremena. Ti si kralj. Ali poštujem. Baksuz je nešto što se desi ne tvojom voljom, nešto što te negativno iznenadi i što ti baš udari po zdravlju, sujeti, po svemu. E sad, baksuz je kad nešto očekuješ dobro, a desi se baš loše, iznenada kad se desi, to je baksuz. Sad ovde, ne bi se složio sa Slobom zato što je Slob udario svjesno rukom, zato što je bio iznerviran. Tako da to nije baksuz, to je jednostavno samo poverenje. To je baksuz je kad padneš na ledu, to je baksuz. Pa pao je tamo. Ne znam, ja pričam. A ne, pao je tamo, A ovo je lomio ruke, nije baksuz, to je njegov izbor bio. Tako da. To nije baksuz. Nije mu se to dogodilo od Boga, nego je to radio nama. Za mene... Za mene je baksuzluk ovde vrlo bio rijedak, zato što ovde svi rade ono što htjeli da rade, tako da niko nije ovde ništa doživio. Baksuz, ko mogu da bude, eto. Baksuz. Pa jesi? Nadežda. Pa dobro, ona je... Nije ona isto pričala priče koje nije trebalo da priča, tako da... Nema to već priča, da sam vladarina. Ja hoću Miću da čujem.
Na, ne, nisam. I vas kada meni vas je, dođe meni je, na primjer, baksuz... Pa ne možeš, analizirati sad ljude pa koji... Pa nema zapravo, ali... Ja sam mislila da se odnosi na drugi baksuz. Pa ne mogu da kažem kad nisi baksuz. Iz ličnog aspekta, zbog nahođenja, da li zbog toga što radi sebi, da li zbog toga što mu se dešava, da li je najbaksuzniji prema tebi. Znači, kako god, bitno je samo da se obrazloži. Evo, za mene je baksuz. Tišina! Alo, ja sam objasnio, gospodo draga, alo, gospodo draga, ja sam vama odlično objasnio šta je baksuz, tako razumiješ što pričate. A osobe tu ovde nema. Evo, jedina osoba tu može da bude... Evo, možda primjer, evo na primjer, može da bude Kija, evo moment, Kija koja je ispatila svog muža ovde u realiti kao supruga i doživjela je takav haos. Ali to je, na primjer, jedan vid vrlo užasnog baksuza što se desio tu. Desila se katastrofa. Lun se desio pozitivni baksuz, znači ona je to žele, to je pozitivna priča, to je, nije baksuz. Ali mislim da je Kija baksuz, imala je vrlo loše i ne, kako se to kaže, samo malo molite. Imala je vrlo, ova nije baš, imala je vrlo neprijatno iskustvo sa Filipom, to je se obilo o glavu. Ispratila je muža u realiti, a doživjela je katastrofu, to isto baksuz, to isto... Tako da meni je Kija ovdje ozbiljna baksuz i ovdje je doživjela stvari koje su vrlo, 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 vrlo loše za nju. Tako da je još sitnije stvari. Pala je na bini gdje umla nije slomila nogu, ničim izazvana. Tako je pao ovaj, kako se zove, Arsan za nogu. Obo ste pali na mene. Pa dobro. Znači, to se desilo tako da ovaj... Tako da je Kija, eto, po meni je Kija ovaj ovdje doživjela i razboljenje i bolesti i krizi. Znači, eto, Kija, po meni je Kija baksuz, eto... Miće, da se slažiš sa mnom da je to baksuz u ljubavi? Možda isto možete da izaberete uopšteno i ovako drugog koji je... U ljubavi nije ako ti neko ti na bilj, pazni ti. Evo, zadnji se baksuz, ideš na žurke, umalo nisi slobno. Prema tebi ono. To je baksuz neviđen. Dobro. To je pravi baksuz. Dobro. To je baksuz neviđen. Žena je pošla na žurku, ovdje došla, ovdje su njena sa zavojima. Znači, baksuz, eto. Ako je samo to, eto, to je, eto, evo, ne bude samo to, reper, to je Kražimir Baksuz, ona je pošla na žurku da igra i to je što ovdje... Ovdje se nosili na ramenima i ležala je u krevetu 7 dana. To je za mene baksuz uplašeno. Ova je najnaivniji, ova je malo ozbiljan, eto to sam rekao. Znači, za mene je Kija ubedljivo baksuz vredan ovdje. Hvala, Mićo, hvala. Ajde, idemo sad. I, na primjer, desi se devojica pere veš i otpadne šolja. Mislim, to su baksuz. To meni. A pravo u Turska bi je. Hvala, Mićo. A desilo se to tamo da se tebi to... Desilo se da šolja sama o sebe padne, desilo se udrana, znači da goni baksuz. Tako je. Ti si baksuz. Hvala, bunista. Hvala, Mićo. Odlično obrazloženje. Mićo, mislim dobro. Ko se misle da je nešto bilo? Zorana baksuz, došla. Dobro veče, gradonačelnice. Dobro veče. Ja nisam dobar govornik kao Mića. A ćeš pa niko nije. A najveći baksuz ovdje, ja ga ne vidim. Imam dve osobe trenutno, a ja ću izabrati osobu... Ali ga ne vidiš. Ne vidi ga. Ali ga ne vidim, ne vidim, jer nema. Ima u stvari tri osobe. A ne vidim. Ne moraš glasati za jednu, a da to ne bude štima. Ja ću izabrati tri osobe, a jednu ću da izaberem. Tri ću da kažem, a jednu ću da izaberem. Može, naravno. Ali možeš ti jednu. Pa ne... Sad smo se razumeli, naravno. Prva je, po meni, Teodora. Šta joj se dešava? Šta joj se dešava? Dok sam ja ovdje, šta sam čuo? To je to. To je po meni baksuz. Ne, pa neću ja još da... E, ja mu postavljam pitanja, ljudi. E, kaži, Miljana, ti si... Da, šta joj se dešava? E, Vita Pero! To šta joj se dešava, nazivaju je te ovako, te onako, spajaju je s ovim i sa onim. Možda ja mislim da ona to ne zaslužuje i da to je po meni baksuz. Mlada je i bit će zvezda po meni. Čekaj, brate. Ja imam pravo na tvoje mišljenje, ljudi. Molim te. Molim te. To što je spajaju sa drugima, bit će zvezda sutradan i to je ne treba ta etiketa. Bori se sa time. Bori se sa time. Ja je podržam zašto je Vodolija, zašto je isto ko ja.
I znak i poznak. Gledajte se za misle. Lepote života života. Druga osoba je Zorana. Što ja? Zorana. To šta je ovo, namo, tamte, ovamte, nešto, ne znam, ništa. Ne, mesto se ne znam, ne znam. To je moje mišlje. A ne moraš da obrazložiš šta? Ne moram. Pa reci šta. Imam pravo da ne moram. Ajde! Ajde! Wow, baš sam baksim. I treća osoba, Mina. A ti ću ti za koje te tri osobe glasaš? Koji daješ prednost? Ja dajem glas Teodori. Hvala. Ne zaslužuje te etikete. I mislim da ona će biti zvezda sutra dan. Ja ne mislim da sam ja sam Teodori. I želim Anđelu i Teodori. Ja bih rekao. Eto, molim vas. Molim vas. Milane Matora. Oprostite ko ovaj gradonačelnik. Pa moramo da dobacimo. Oprostite mi. Pa šta sad ovo nije ovo crkva? Ne, ja ne znam. Pa dobacite, ali ne međusobno, nego svi da čujemo. A ne da pričate. Rekla sam, Severina ima Pornić, zamisli, sram da je bude. Pa, moram nešto glasnije da je. Znamo ja. Ja mislim, gospode, ja mislim da Toma nije normalan. Ja. Svako, čekaj. Gradonačelnice, molim vas. Da, da, izvolite, izvolite. Molim vas, mislim, svakako nema smisla. Pitaj ukućani da li si se zaljubio Teodoru zbog toga. Dalje, dalje. Ja želim svu sreću Anđelu i Teodori. Hvala, Toma. Ali ja moram da porođu sreću napolje, jer se bore ovde pet meseci. Koliko meseci? Sedam. Sedam meseci se bore ovde. I Goca, osmi mesec, osmi. I Goca sa njima. Ja njima ne pričam šta treba da rade, oni sve najbolje znaju šta treba da rade u njihovom životima. Goca Tržanja. E, zato sam dao glas, a Mića i to, pa dobro, tu je Mića, onda komentariš, on nije tu za džabe. Šta se nalazi? Ja, ne, čekaj, hvala. Hvala, Toma. Šta se nalazi tu? Sedi. Napada konstantno. Marijana, tišina ljudi, ej. Pa da. Danas smo pričali o tome da se poštuje voditelji produkcije i gledalci. Ne, ne, gradonačelnik. Marijana, ti pričaš sada. Ja sam mislila da se odnosi na drugi baksuzluk. Može ti jedino Marijani da upadnete u dijaloga, u monolog ako se ne slažete sa njom. Digresi, ovako međusobno. Mislila sam da se odnosi na drugi baksuzluk i odmah sam pomislila na sebe, pošto sam je najveći baksuz i na Gia. Mislila sam da je to ono ko tera kontru, ko tera inat, ko protiv svoje volje ide. Da ne bi gazio preko ponosa i tako dalje. Međutim, sad sam skontala da se radi o drugoj vrsti, da kažem, vrsti baksuzluka. Pa dobro, sad ne znam ko se ovde žalio da je kažnjen, da nisu kažnjavali, ovde nije kažnjavala produkcija kad su svi spavali, a da baš tad kad je on lego, tipa, da je bio kažnjen. To je po meni baksuzluk. Šta? Ja lego 10 minuta je kažnjen. Eto mi će baksuzluk. Ali po meni je Nadežda ovde najveći baksuzluk, zato što je smotana samim tim. Non stop se nešto žali, non stop je nešto fali i smeta. Tako da zaista nisam primetila da ovde... Spada, ispušta fleka. Pa misli, svako je u pojedinim situacijama ispao. Ne znam ko je najveći baksuz maler ovde, iskreno nisam to uopšte. Nisam ni obratila pažnju, to tako neka bude Nadežda. Pa, po meni najveći baksuz je Sloba. Eto, danas čist primer mogo je da slomi opet ruku. Žuti, Nadežda! Kaže ti, Nadežda! Sve vreme pričate, ne čujemo, žena interesuje, mene zanima, gledalce zanima. Koga ne zanima, evo ja dozvolim vam kao gradonačelnik, izađite napolje. Ništa ja majke. Ili poštite ovi stoji, poštite gledalce. Nemate međusobno poštovanje, prema drugima. Ano bre, slušaj bolje. Jedni prema drugima nemate poštovanja. A svi tražite da se ćuti dok mi pričate. Bože, gospode, ja razumem da upadete digresija, da sa njom vodite dijalog, ali da pričate međusobno kao u kafiću. Čuti pustije da priča, jebote. Mina, izvoli sada. Pa to je Sloba. Sada može da priča kada je tišina, da. Danas je čist primjer mogao da slomi opet desnu ruku, gde je stavio, gde ima tu šipku, pošto se bacio eto za kantu, obično ono. Tako da, eto, Sloba. Nije sve. Koga si je navjela, izvini, žutog? Sloba. Slobu. Ajde, idemo od Nadežda. Pa ja bi navjela sebe, ali ajde. Sloba koji je danas, eto, povredio ruku ponovo. Ajde, sad se Miki počeo vi završite. Povredio je on pre toga još da bi je. Ali da, ali ono, eto, Sloba. Stano tu ruku. Sloba. Hvala, Nadežda. Tanja? Dobro večer svima, ja
Prvo sa zadovoljstvom moram da kažem da je Nadežda unela mnogo svetlosti i rekla sam šarenila u moj život. I mnogo mi je drago što sam je srela i upoznala. I ove, ali biram nju iz vrlo light razloga koji su meni izuzetno simpatični. O Bože. Koliko nezanimljiv čovjek, brate, koliko nezanimljiv čovjek. Zato što, prvo, sećate se afere cigareta, sećate se kad Milan nije dobio cigarete, kad njoj krade cigarete iz džepa, kad ostaju lažne maramice u svugde po imanju, šampone koji stoje u zajedni. Dobro, obretni mu... Znači, ali to je vrlo simpatično i to nije smotanost, to je samo njena ta brzina i temperament, tako da ja iz te, kako da kažem, simpatična mi je toliko zbog toga i ona je jedan simpatični baksuz. Hvala, Tanja. Molim. Žuti, dobro. Evo, vidiš kako priča pola stola, ti napušaš mene. Viš kakva sama? Dobro, ja u svakom trenutku trebam pojedinačno da vas imenujem ili sve. A najveći baksuz je goc, ovde tamo muči se, muze one koze, krave i onda spusti tu kantu i najde koza i obori joj to mleko. Ili dođe tele i popije to, znaš. Ili nemam pojma. Uze kokoška tamo kljuca ono mleko kao da je treba. Eto, ja sam to primetio. Eto, goca je baksuz po tome. Ne da joj se nekad da donese mleka. Da. Nadam da posjetiš da kažeš samo opominješ. Sara. Dobro večer svima. Pa za mene... Da, dobro večer, Sara. Hvala. Za mene je najveći... Vidiš da si Miću, šta ti je večer? Djevojka je spavala, tako da... Šta si popio? Šarin je pilo, je Sara, bliže, ej! Ono, nešto mu se desilo, ljudi, kao Denis napast se. Djevojka bunca, ne zna gdje se nalazi, pita ne zna gdje. Jesi završio? Ja nisam, ti se... Tebi je ekstremno zanimljivo sada. Još nisi ni počela, prvo počela. Hvala Bogu, tek sam počela sa svojim životom. Ajde, počne. Pa Nadežda mi je tu najveći baksuz, mislim, ono je svaki put i kad ide u prodavnicu i ono kad je bila ona igra, pa kad je bolela glava, pa kad... Ono, svima je bilo smiješno. Ne, ona je stvarno najbolji pad, sve. Kod nje je sve nekako baksuzno puta dva, nekako. Ostali su mi tu negde, a ona je nekako baš onako pojačena emocija reality. Tako da... E, moram da prijavim, danas sam se oklizula ovde u kabini, malo nisam polomila i glavu i ruke, sve u pitu. Tako da, skroz sam se izlomila. Ima. Meni je žao što moj tata ni večeras nam ovdje bi njega navela. To je čovjek koji je najveći baksuz na svijetu. On je operisao nos sa 17 godina, koji inače je bio isti kao moj. I operisao je svoj nos i izašao je iz bolnice, ušao u autobus, ide kući i čovjek ga je, kad naglo je zakočio vodeče, čovjek ga je udario laktom u nos, njemu je nos se iskrivio i tako mu je danas ostao, mrzelo ga da opet ide na operaciju da ga prepravi. Maco, volim te. Tako da pozdravim mog tatu. A što se tiče zadruge, pa ne znam, ja navela bih Slobu ili Nadežu Slobu samo zbog toga što stvarno čovjek, kako mu prođe jedna povreda, ustane ujutru, druga se desi. Prođe druga, ujutru treća. I tako stalno, mada toga je više nazvala nešto nečim drugim, ne baksuzom. Tako da ću ja navesti Nadežu, zato što stvarno devojka ode u prodavnicu, ja joj dajem 8000, ona mi vrati, donese mi hranu za 3000, vrati mi kusur 800 dinara. Onda ode u prodavnicu, zaboravi da kupi Jelena Krunić musli, Jelena Krunić baš to večer poludi i prebije. Nije, nisam zaboravila, bio je Sloba tu, trebalo su da se vrate, da se vrati roba, zato što nam je falilo pare, ali opet nije dao manjak. I oni su se prvo uvatili za musli, razumeš? Jelena Krunić, Nije nego baksuz, male pare. To nije baksuz, to ja pričala da bi bila tiretar. Znači, hoćeš da budeš baksuz. Ja sam podelila s Manetom. Ona sa Manetom, imali su te neke svoje avanturice. Znam da je pazila stalno. Baš jedno večer se desi da smo joj svi onako
videli šta smo videli. Ona nije... Videlo se da je pazila na taj jorgan, kako da ga namisli, da se ne bi želela. Ona ga je slučajno se digao i imala na se... Tako da, ovaj, nosupe, da, kada neki zadaci, ona baš tad je nešto boli glava, boli zub, istina. I tako dalje, tako dalje. Kičma je bolna, morala. Da. Tako da, za mene je to nadrežno, naravno, ali onako pozitivno, ništa. Ljudi, ko će vam kaže koliko puta je sebao? Kao Mr. Burns. Pa ja bi, kako se zove, nadovezao na ovaj... Na nadeždu bi nadovezao Čolaka, on je isto baksuz. Zato što kad je ono pravi ona vina, one gluposti se mu se propalo. Ovo, istina. Pa onda čovek protestuje, kazni ga produkcija, urga ga kazni te gluposti, tako da eto, šoki. I ti si tebra, ti tamo izašao, zvanite se, vrati. Ajde, slobodno. Ja. Ja. Šta ja znam, evo, meni je... Reći od nadešta. Pa izvomi se između... Nadežda i Anđela, ajde. Ali pošto Nadežda ima bezbroj glasova, izabrat ću Anđela, pošto... Hvala ti, brate. Znam kako bi se ja ošao tvoje kore. Ne bih složila da sam ja baksuz, meni se to ovdje, zato što se meni to desilo u spoljnom svijetu kada je on to radio, niti je on baksuz, on je sam to birao. Jeste pao ispred tu, ja sam ja pala, to su nam jedine baksuzne, da završim, hvala. Ja mogu pričati što bih hoće. Slobo, nisi ovo zlađa, zbog čega izvinik i ja stavim. Zbog čega je Anđelo baksuz? Zato što su tu i žene i šta što daje. Aha, okej. Tako da jedine ti naši padovi, to jesu bili baksuzni, a ovo sve ostalo, ne. Ja bih, pa da, tu je Nadežda, Bora, Čolak, Anđelo. Ali evo, izabraću Boru, ajde. On ima za sada nijedan glas. Boru, zato što je to... Nema nagrade. Baš smo sad pričali, Jacks i ja, da je talentovan i sve. I eto, desimo se da bude tako kako bude u grupi, da nije mogu da pokaže ono što može na Zadrugoviziji. Desilo mu se ovako ovde da mu se kače razne budale, da jednostavno tu je ispo baksuz, tako da to je to. Da, to je to. Bora. Hvala, Kija. Dobro večer, draga gradonačelnice. Pa šta ja znam, ja mislim da svako od nas je bar jednom pomislio: Bože, koliki sam ja baksuz da moram 7 meseci slušam priče o Kiji, Slobi i Luni. Bravo. Da baš uđem u taj reality gde se to dešava. Sigurno nam je svima toga bilo preko glave. Sad nešto nam fali, ali ajde, bit će nešto vado naredni mesec i po. Neka se živi. Onda su i svi gledalci baksuzi. Slažem se za svima i Sloba je svakako baksuz. Njega svaki dan nešto boli, on se povredi. On zna najbolje. Na najneobičiji način. Lomi ruke na istom mestu. Majka lomi ruke. Iako je na tom mestu udario već 5 puta kada se iznervirao. I udar baš da polomi tada. Anđelo je baksuz, zaljubio se u devojku i uđe njena mama. Postrojava ih tu, dobro sad se, okej. Ja odvorila Zvini i Lunu, ja sam ušla unutra, tako da ona je veliki baksuz. Ljudi, kad vidite da je jedan van stola, nemojte da ustajete. Bora je svakako baksuz, zemlji je prvi put ušao u reality kao veliko, kao šta ja znam, neko ko obećao da će biti showman i da će se dobro kotirati i pokazati na estradi. Ušao je prvi put bez honorara i naletao na najvećeg psihopatu koji ga proganja, eto 6 meseci, ali to je njegov izbor. On kaže da nije znao da će to tako biti, ali sada neka trpi na priču pa što je započeo. Damir Hendarović po drugi put mu daje 2 poena. Da, i nije mu se dalo ne za Drugoviziji. Pozdrav za Damira. Ovoj prvoj, ali evo sada drugo je pokazao da to može daleko bolje. Baksuz je Bane, svi znamo koje dve ribe je kresno ovde. Šali se Bane, sad sam malo duhovit, pokušavam. Pa evo, ja ću da najveći baksuz ovde ubedljivo, i svi muškarci su baksuzi jer najbolju ribu je ćapila matora. Tako je. Baksuz, to je neko prdi. Jeste sad je baksuz, toliko penaca u džaku, uhvati se za... Najveći baksuz po meni je svakako Sloba. Hvala, Milane. Naguzi se, naguzi Sloba. Meni je Ana najbolja riba u Zadruzi, tako da su ukusi različiti. Izvoli, Ana. I Teodora, Ana i Teodora. I Sanja. I Sara.
Kažem da si najbolja u zadruzi. Top 3. Da, uvek. Nadežda, zbog svojih nekih, ne znam, ispada onako, mislim, meni je zanimljiva na koji način. Pa evo, rekla sam zbog svojih nekih... Sve može, sve, bro, sve. I bude smešno, bude, da. Ukraduje cigarete, ukraduje lažne maramice. Radi svadbu, ode, radi se posle 3 sata. Radi svadbu, vrati se posle 3 sata. Dojmo! To nije baks. Ne znam, ja mislim da je ono baks. Ja sam udarala nogu u stopa, morala u urgen. Ljudi se, koliko, dva para se već razvela da si ti... Šta god, ovo... Vi ste mi treći. Jo, majko moja. Ali niste još sveću. Zovite Nadeždu da vam peva na pažavi. Ima još Nade, niste još sveću na dobro. Vidite, menja glas se Nadeždi, da to sam zaboravila. Tako da menja mi je Nadeždi. Ali sam trudna, pa ne računam se. Onda Anđelo, što nije mogo da uživa sa svojom devojkom, došla je mama. Šta? I dalje spava pored ne mogu ljudi da uživaju kako treba. Onda... I ako ona stavi grudljake na oči, ne vredi. Opet da, stavi to brusa. Boris, onda mi je jako krivo zbog Bora, što je pre talentovan, ali opet nekako, ne znam... A, nevoj, kopirate moje rečenice za Boru, smislite svoje rečenice za Boru. Alo bre, mali, čuti bre. To sam ja rekao za Boru. Naravno... Tišina, Ana, priča! Slažem se sa Kijom, svakle budale mu se kače ovde u realityu, jadan dečko ne može da pobegne. Bane za ovaj vino, što mu se desilo. Ne znam, svi smo... Dobro, ajmo, okej. Šta se još Bane tu desilo? Svi smo ovaj... Šta nije? Pomalo nekog svačevčića, nismo veliki, tako da eto jasno. Ali moram da navedem jednog, jel? Da, da. Ne, navedi troje. Osam, navedi pa ćemo razpustiti jedan na sekciju. Bora. Razmišljam sve vreme. Borana. Ko je baksuz? Tišina! Tišina, ostali! Svi su mi ovde pomalo baksuzi, ali ja ću da navedem slobu, jer eto, zbog svega što smo se izdešavali na to. Dobro sam šerifa Konjevića da navedem. I da kažem moje mami da je volim! Dobro večer. Šta si rekla za koju se znači? Smarate s tim vašim baksuzima, nemam više šta reći da kažem, a pola stola. Sve ste ispucali. U zaboru sam ja sve rekao ove dve. To je Jackson Smith, molim vas da patentirate. Molim vas. Definiciju zaboru. Još jedan patent. Jeste, uhali smo njega. Eto, meni je baksuz najveći... Znate, ko mi je izvukao? Andrijana. Andrijana. Da. Pa dobro, sad je. 7 meseci, devojka, za primer ovde svima vama i na kraju se smuva sa mnom. Tišina, ljudi, ej! Sjebeš je sve ono što je pravila 7 meseci. Bora! Dobro večer svima, dobro večer gradonačelnice. Dobro večer. Pa ovde ima dosta baksuza na svoj način. Sad meni Nadežda uopšte nije baksuz, ona je samo maler za sebe. Pa to je to, pa to je to. Ali nije stvari baksuz ona je pravi, nego devojka je... Smotana, bravo. Ona je više... Ona je više... Ona je više... Ona je više... Nadežda je samo smotana i nije... I nije ovaj, kako se zove, odgovorna. Nadežda je izgubljena, smotana i neodgovorna. Nije ona baksuz uopšte ni malo. Jer ne možeš ti da budeš baksuz, da budeš sa Banetom Čolakom 13. Ona je to sama birala. Pa ima ovde dosta sloba, po meni nije nekim... Odlično uvertira produkcija sledeći put nekada napišu pismu da biramo izgubljen slučaj u zadruzi. Sloba po meni nije male. Možemo da komentarišemo. Jer zato što je, eto, kažeš, ušao je tu, on je našao, kaže, ljubav svog života, što znači nije male, znači ima je sreće, ako je to istina, ako je sve to... Zbog toga uradio da načisti. Pa dobro, nema ti su primjera. Kija mi nije maler, isto. Pa ne, ja gledam što su pričali. Pa meni je maler, meni je... Šta si da dovezi što je... Pa troje ljudi su mi maleri ovde. Samo ne znam ko, Viktorija, gospođa Milica i Bane. Gospođa Milica stalno pred izlazak kući i to za malo, nikako da ode. Ali ona mi se ne želi da ode. 7 meseci, hoće da ide kući, nikako da je nominuju, pa ona... Kao ono je po meni maler, a Bane Čolak je sam po sebi maler, tako da je po meni Bane Čolak maler.
Milan je to lepo rekao, sam je... Zbog čega, Bane? Obrazloži. Pa, zbog tog vina, zbog te turšije, zbog ovaj, tog... Šta si još pravio? Kako zove treći? Vezema, tušan, čovjek se... Okej. Okay. Udari, reći, baš. Okej, okay, nema me za lupa, te glupo su. Isto. Sve je teo to... Molim... A Bane Čolak nema je male. Pojma, like, zato što je sam Bane Čolak 13. Male je za druge stvari, da. Za druge stvari je male, za sebe. Eto, isto je bio u dva realiti, ulazi u treći isto. Sve sam dobar, samo ne za sebe. Tišina! Svima gleda drugima da učini sebi nikako, eto, isto što kaže Milan, isto kao ušao u reality. Po treći put, kao iskustvo, sa velikim iskustvom iz prošlog realitija. Da ne znam da se govori, eto, oko honorara, čisto to da uđe, to je prvo. Drugo isto, kad je skidao bubicu, teo da napravi ovaj, revoluciju samo za sebe, ono, opet se ukanalio. Znači, Bane Čolak. Hvala. I'm Rihanna. Ja sam htjela da navedem Nadeždu, ali ne znam uopšte Zorana kaže da to nije uopšte to što treba da se navede. Što ti briga što je kao? Pa ne, sad razmišljam o tome. Ja ću da navedem jednu baksuznu situaciju za koju znam, to je Filip. U slučaju kokoške i njegovog obroka. Kad je bila fabrika, dok se okrenuo lik, kokoška mu uzela oba sendviče, nima šta da jede i tako. To sam da... Kokoška tri. Kokoška tri. Tri sendviče da jedem. Neću puno da jedem ovaj izmet, tako da ću reći, po meni dva najveća su Bora i Anđelo. Anđelo, ono, smuo ribu, afera, ludilo. Te jeste, te nije u vezi, vamo tamo i na svu tu muku dođe Gordana. Jeste živa i sve te jebalo, ali istina je. Ja bi poludila još i tu krevet, nikako da ode, skučen i tamo leže, ma kata strašno. Ma nije pre žena kad je otišla, oni su ostavili u kretu, kaže mrzi nas da pređemo u dugu. Zato što je morala da se vrati sljedeće nedelje odmah, šta ima se seli, šta ima. Ona otišla tamo, legla pored mene, ja pitam, pošto sam naljeta u dva. Divan jedan kadar, mama sa brusom prekoči, nas dvoje koji se ljubim. Zajebano je biti u vezi, u realitiju i još da uđe tašta, znači katastrofa. Ali sva sreća, to je goca, je okej. Okay. Tako da, Bora definitivno, pošto znam Boru napolju, Bora nije Bora kao što je bio prvih, mogu reći ovde, 20 dana posle kad je krenulo sve to s Macom, kad sam ja ušla, čak je na početku, do jednog trenutka, baš sam danas komentarisala to sa njim, bilo zanimljivo, onda ni on nije bio svestan, a mogu vam reći ni ja da će mu se Maca usrati u život. Tako da, eto, i meni se dešavalo tako da imaš ne baš ovakav psiho, ali je mnogo zajebano kad imaš psihoribu i teško se odvojiš od psihoribe. Tako da ti, Bora, želim svu sreću dok ne izađeš odavde, jebi ga. Ali biram Anđela, definitivno. Imaš život posle realitija. Hvala, Jovana! Viki! Da, treba je, Maca, da paze gde stavlja, tako je. Stvari nove, treba budu ti da. Sve sam gluplja i gluplja, ne znam, sve manje mislim. Sve manje mislim. Sinu je Vaskrse, i sinu Vaskrse. Ej! Anđelo, pa mislim... Zbog čega, Viki? Neprijatna, mislim, neprijatna priča. Stvarno neprijatna priča. A on to nekako hedla. Da, dobri su, odlični su sopravi. Hendla, da. Mislim da je to stvarno neprijedno. Meni da tata uđe, ja bi išla kroz vrata, da ovdje, ali odmah. Mi visiš i to. Ili mama, da, da uđe moj tata. Milane, Viktor je Vaskrse. Sve prepoznam. Majstino Vaskrse. Anđelo, Anđelo. Sreta nova godina svima koji ne slave. Sreta noć veštica i nemoj da pokuša neko da me plaši. Pa nije noć veštica. Pa nema veze, meni je sve... A kada je bilo noć veštica? Meni je noć veštica noćas, petak 13. Petak 13. Hvala, Viki, tišina! Ljudi, dalje važi da ćutite. Senjorita priča. Gracija, senjorita. Pa već će biti vrlo kratka. Za mene već je baksus Jovana. Iz razloga što je upoznala mene, ali nije svesna da ću doći glave kad budemo izašli odavde. What? Da. Hoću tebi da se obratim. Ja nema stvarno lične frustracije prema tebi iz razloga što ja tebi imam i da se zahvalim, da te pohvalim i sve ostalo kad zaslužiš. I tekako poštujem ovaj sastanak kada ga ti vodiš. I ispoštovala sam svaki zadatak u tvom vojstvu. Sem ovog. Iz razloga što, ok, ti i ja imamo sad neku normalnu komunikaciju, ali
puj piki ne važi kod mene kad se neke reči izgovore. Ali opet dolazimo na tada slične frustracije. Pa, ne. I ja sam tebe pohvalila da se to dobro, to je da si fenomenalno izgledala. Ne, Miljana, to je moj princip, stvar mog principa i ja imam neki svoj princip u životu i svoj stav, tako da... Samo se ti draži svog principa, imaš pravo. Naravno da hoću, naravno da hoću, a produkcija hoće da me kazni, da me kazni, nije mi ni prva, ni posljednja kazna. Hvala, Sanja. Prosta sam ja. Dobar večer. Pre nego što iznesem ovo, ja sam pre dve sata kuhinju uradila caka paka. Ko je jeo da opere sudove? Caka paka. Ne, stvarno, majke. Ne, Mila, ajde. Caka paka je bila... Sve ste zakenjali. Gojte, gojte mi dao dozvolu da radiš caka paka, kad sam ja pričala danas jedno. Mirena! Znači, gradonačelnica priča jedno, ti radiš drugo. Da, budite kažnjeni. Bićeš kažnjena. Ako nastaviš tako, evo danas ti se obrašta. Ne, majke mi pre dve sata od sada paka kuhinja bilo. Sad je rekao, jeo sve, ostavio tanjira i šerpi sve. Pre dve sata. Sad se smeš ti, bre. Šta se smeš? Praćeš sudove ti se. Dobra, brate, hoću da čutiš više. Sad je leto, stvarno. Ti si na gočo, gradonačelnice ove nedelje bogi batina kako biš u pizimu. Tako da je gradonačelnica naredila, to znači da ne postaš meni zadatak. Ne možeš da krećeš pravila. Štala i to je to, kraj priče. Neću više da se raspravljamo. Hvala na korak. Mislim da je jako nepristojno. Goci se vide bradavica. I ne, ko sam videla od njih. Ana Korać je bradavica. Ne, ali na ozbiljnom sastanku joj se vide bradavica. Molim vas, opomenite. Caka paka. Caka paka. Molim vas, caka paka. Ne, mora da sam se nadražila. Ana Korać je bradavica. Pa, duška ga vidi. Nju ne računamo. Ovo je fan Ana Korać. Da, da. E, ostavljam vam kaže, letnje vreme, ne ostavljate ovako ova džubra, muve sletu. Sletu. Ko je maksu, zajde? Sletu. E, muve, pa... Evo, kriviti zbog toga. Pa sledeću muve, da. E, slušaj tebe ovako. Slušaj tebe ovako. Tišina! Tišina! Ovaj, svako ima ovde neki peh i ima neki baksuzluk, ali mislim da je Anđelo najveći baksuz. Anđelo najveći. On, dečko, ušao da se zajebava ribe ovde, ko salate. Zaljubio se. Zaljubio se. Da. Taman mi krenulo, ja rekao, ja ga zovem na telefon, zaustavljam ovaj avanturu. Taman to se ispeglalo, njegova mama brani vezu. Taman nekako to se sredilo, Mićo, mene na vrata. Što Mićoš, imam prisadnjavstvo. Sveštenje, imamo. Taman tebi na vrata, opet zove mamu, opet problem. Da, i tako da ovaj ovde ja lomimo klagije, jedno, drugo, treće. Jes, hvala. Misli se, jebem ti šta mi je ovo trebalo. Mogao sam da se zajebavam, da prođe ovako, ovako. Pamtit će ove reality ako ništa ne bude za ceo život. Da. Tako je, deto, za mene je Anđelo baš. Džaba ste krećeli. Džaba ste krećeli. Pičke male krećene u belo. To ti je to. Dragice, dobroveče. Dobroveče. Montenegra, molim vas. Znam da matora sad prevrće očima, ali ja sam mislila da je Nadežda, ali onda sam se sjetila da Nadežda sve radi smišljeno, vrlo. Onda sam mislila da je Džeks, ali nije baš ni Džeks. Šetila. Onda sam došla do zaključka da je to ipak Borivoje Marinković. Zašto? Nadežda ne radi ništa. Zato što njegova sujeta je previše velika da bi došlo do samopouzdanja i da bi se mogle neke stvari kanalisati. Sve što želi da ostvari, ne ostvari, a sve što želi da ne ostvari, ostvari i obrnuto. I tako ukru, pa idemo, pa se okrećemo. On kad nešto voli, ne smije naglas da kaže da to voli, jer je jako bitno šta misli Bane, Miki i ostali. Onda nešto mrzi, ne smije da kaže, jer će reagovati matora ili peti, deveti. Znači, Boro je bez stava, bez svog mišljenja i ovaj... Vrlo bašno za čovjek. Mene najviše mrzi u zadruzi i onda sa mnom ide na zadrugoviziju. I tako to. Borivoje je totalni baksuz. Ovo je moje iskreno mišljenje. I mislim da ovdje je malo ko baksuz, ali on ga je baš, brate, zapečatirao i patentirao. Znači, baksuz na kvadrat. Mislim, i matora je pomalo baksuzić, ali to je povezano sa spodnjim svijetom. Tako da, znači, Borivoje je baksuze. Žutoga.
Dobroveče svima. Teodora, dobro. Pa ovaj, dobroveče Miljana. Pa meni je... Gradonačelnica, tako je Miljana. Da, okej, izvinite gradonačelnice. Meni je žao što ja Anđela moram da navedem, ali evo slušam sad sve vas i zaista se slažem kada su neke stvari u pitanju, jer realno kad stavite na papir neke druge ljude i njega, ispada zaista da je on najveći baksuz. Što kaže mama, ušao je ovde da se zeza, da mu bude ovo neka vrsta odmora. Radio je sve, samo se nije zezao. Od svih devojaka on se smuvao sa mnom, sa devojkom koja je imala 30 svađa do sada. To je 30 svađa sa 30 osoba. Devojka koja 7 meseci ovdje ispravlja krive drine, katastrofalni neki natpisi, onda uđe naravno tašta, spava pored njega, mama mu ne podržava vezu. Sve to tako bude javno. Onda moram da spomenem što je rekla Marijana, onaj ko jednom uradi nešto i bude baš tak kažnjen, on je spavao kao potrčko je spavao ovde. Do sada su uvek kada se to desi nekako nas obaveste i kažu da napomenu da mora potrčko da ide. On je baš u tom trenutku dobio kaznu. Takođe izašao dečko na 5 minuta do radionice. Tu je dobio kaznu i po svemu sudeći me to realno... I vam u WC-u kad sam ušao, ali isto kaže. Da, po svemu sudeći me on je definitivno najveći baksuz. Meni je žao zbog toga, ali... Ali šta sad, to nas je sve povezalo i definitivno i on i ja ćemo ovo zauvek pamtiti kao nešto naše zajedničko. Sada ste ljepši više nego ikde. Dobroveče, Bane. Dobroveče, meni je srećan broj 13, zato sam ukucao na Instagramu Bane Čolak 13, zato što mi je to omiljeni broj. I ne verujem u to, sujever je to, baksuz i to. Ali evo ja ću, slažem se sa svim što ste rekli, ne znam da se ne ponavljam. Samo da kažem to vezano za turšiju i za to da ja to nisam baksuz, nego čovek se umivo u turšiju i ona propala. Tako da, aj, nećemo to da... Imao sam pravi recept, Goca mi rekla idealan recept, bolji ne može. Tako da, Goca, Zoka je bila tu i govorila mi tačno kako to treba, tako da ja u njene recepte... Ja u njene recepte ne sumnjam, znam da je svaki njen recept uvek urodio plodom. Marko, DNK je samo tu kriv. Što se tiče Zoka i mene, to znam da je bilo sve top. Da, opravdam sebe, su mi prozivali, možda sam baksu za turšiju, brate, mogu pričam, pošto sam malo pričali o meni. Kaži mi tako da se recite. Sam mi kaži, pričaš o turšiji, pa šta? Marko se umivo u turšiji, zato je propala. Što se tiče vina, pa pravo noge umivo se. Što se tiče vina, isto Proka rekao da se to vino... A ti je Bora bio baksu za on. Znači, Proka je rekao za vino da se spakuje pre nego što je završena proces vrenja, tako da opet tu ja nisam baksu, nisam kriv. Ali nema veze, Bora tu mi je rekao neke gluposti, ali da opraštam ja Boric, to nema veze, sve. Ja glasam i za mene lično... Milane! Pričam o vinu. Zabola me kurac. O vinu, majke. To sad u redu. Ne maši mi, brate, strah. Ja sam čuto svima dok ste pričali, evo, života mi moga. Ne maši mi. Imam penisom po faci ovako. Nemaš sušta. Veruj, vidim. Tako da, evo, ja ću da glasam lično ono što je za mene baksuz. Ja to gledam po kocki i po tom, eto. Jedno kad krenem u kladionicu, gledam da li mi je prešla crna mačka i to tad verujem, inače ne. A ovde, što se tiče kockanja, najveći baksuz... Ako ti je prešla crna mačka, će da ne ide možda. Najveći baksuz mi je... Hvala, brate. Najveći baksuz mi je Viktorija, jer kad god, mislim Marijana isto, kad god me pita ima li jesi napravio neke pare, uvek izgubim. Ali najveći baksuz mi je Viktorija, kad god sam pozajmio od Viktorije pare, uvek sam izgubio. Tako da, Zoko, Zorana. Pričali ste o Markom. Dobro, da ispoštaš mene, pošto sam ja tebe. Tako da, eto, ja mislim da je Viktorija najveći baksuz, jer kad god mi je dala pare, ja sam izgubio, eto, glasat ću za Viktoriju, ona je meni baksuz najveći. Ajde, ne pričamo o sebi, eto, ima dosta tu situacija. Ima dosta situacija, naravno, najviše vremena provodim sa Teodorom, ima milion situacija. I vi izađete ako kad ja pričam, ako smete. Ajde, ima dosta situacija koje bih mogu da navedem nju kao baksuza, ali nemam pojma, nekako mi nije. Ne znam, pred za drugu viziju je
pola nokta tu udarila u stepenik, otpalo je pola nokta. Ovaj, i tako neke te sitne, kad smo nešto bili u Rajskom vrtu, ona htjela da se bijemo, šutnula mu u kolano, nadulo je se kolano isto i dalje boli. Ne, tako neki milion situacija, ali nemam pojma. Eto, reći ću, ajde, gledat ću tako nešto sa strane, Slobu. Ne smatram da je Sloba zato što je... zbog toga što udario stopa, polomio ruku, ali eto, na primjer, danas u igri sa kofama plastičnim, on je uspio da potrefi baš taj prst koji je operisao. Koleno jedno mu se nadulo, ne zna ni on kako. Koleno drugo mu se nadulo, ne zna ni on kako. Tako da, eto... Da vidi narod sa žrtva. Da, tako da ću da navešu njega zbog toga. Znači, ne zbog onih stvari koje on uradio, zbog čega on povredio samog sebe, nego eto zbog tih situacija koje su mu se dešavale onako nenadano. Dobro, dobijem otkaz za pristadano. Nema veze. Pa šta radimo? Dobro. Ići ćemo, radit ćemo u... Gdje možemo da radimo? U na Riveru. Neka kafana ispod mosta neke. Smirtije neke. Može. Otvorit se neka nova. Pa evo... Evo, kod Zorice. Dobro večer svima. Čudna jada. Ovdje za crnim stolom ja ne znam da postoji neko ko ima lošu karmu ili ko nije imao lošu karmu za svih ovih 7 meseci, evo 8. mesec. Ja uključujem i sebe u tu nekakvu priču. Mogu da vam kažem da ponekad pomislim da sam baksuz. Znate zašto? Pre 34 godine, 13. petak. Teška saobraćajna nesreća, izletela sam kroz šofer šajbnu. Ali sam opet srećna jer sam preživela. Bila sam 2 dana u komi. Sreća u nesreći. Da, sreća u nesreći. Znači, loša karma, jel? To je jedno. Drugo, nekada mogu da budem samo destruktivna, što sam ja i rekla da jesam. Gospodin Bora je naveo mene za primer baksuzluka. Ne razmišljajući o tome da je to moje emotivno stanje, onda kada mi fali porodica, neko ko je vezan mnogo za porodicu, ko je neraskidivo vezan emocijama za onoga ko je stvorio, kao ja za svoju ćerku, desi se za sve ovo vreme da ja to ne mogu da savladam i da to meni prifali. Toliko mi prifali da ne mogu da dišem. Guši me to. Naravno. A to nije baksuz. Zbog toga što sam ja sebe ukanalila. Baksuz je on, jer sebe kanali svojim ponašanjem sve ovo vreme. To je jedno. Jer se ponaša prema devojci tako kako je. Inicirao je to nešto što je ona prihvatila kao igru i sada radi kao nadogradnju toga. Zašta? Zbog toga da bi imala eksponiranje. Eto, to je to. Prosto je sled takav nekakav. Generalno, svi imamo nekakvu priču. Baksuz je Sloba kada mu se desi neprijatnost da se saplete, da padne. Baksuz je Kija... Kada se saplo i pa? Skliznu sam ja. Dobro, nema veze. Sada smo ja neki smotano. Samo nešto. Ne. I ja koja sam vrlo pažljiva, većina vas i ne zna, jer me nije ni pitala da sam ja za vreme za drugovizije bila baksuz, koja je iza pala povredila kompletan riz desno stopalo i jedva hodam. Retko ko me je pitao zbog čega, gospođo Milice, tako teško hodate. Jel? Toliko tome koliko ste pažljivi. Jel? Naravno, to kod tebe ne ide sporo, ali ti si trebao jutro da častiš kafom zbog noćašnjih događanja u krevetu preko puta. Ljubite kom... Da. A generalno, mladi čovek koji se je borio za svoje pozicije i za svoju ljubav, da savlada ovaj vulkan koji se zove Teodora, ovu lepoticu, da ima za sebe svoju ljubav i družbenicu. On, kada je posle 568 svađa došao do razgovora sa njom, kada su njih dvoje srećni i zagrljeni, šta se dešava? Veliki šef šalje... Bić Boži, šta se dešava? On ne sme više da bude ni intiman sa njom. Bić Boži gleda sve vreme šta se dešava i samo čeka da kao ajkula zgrabi i da mu stane na glavu. Nisam, pa nisam debil. Baksuzan si. Milice, ja moram samo da ti kažem. Kada je sve bilo u harmoniji, pojavila se disharmonična gospođa. Dragica rekla da je video. Eto, to je to. Idemo dalje. Filipovo krevetu i napala Filipa. Ne, samo još nešto. Filipovo krevetu je bilo dvoje ljudi. I gospođa Kija je isto imala baksuzni moment kada je bila raspoložena i srećna i vesela. Možda nisi Filipovo, da ne poslati, ali dvoje je bilo.
možda nisi ti bio, možda je bio neko drugi, a bilo dvoje. Hvala Milice Duško. Ostali tišina. Tišina, ljudi. Povraćala sam sada, ne mogu da vičem. Ja išla da piškim, ona me zvala da zatvorim, da ne prekidam rad. Ja tako mislim. Čemu pričaš? Tišina, god se telefonira. Nisam čorava. Kao pre si drkala. Duško, izvoli. Da prvo pozdravim moj Radonjić da im kažem da ih volim najviše na svetu. Sve komplet. Ljudi! Druga stvar, pa sve vreme slušam komentare, pa mi kroz glavu prolazi detinjstvo i kad kažu tamo u nekom selu, kaže ma baksuz baba, razumeš? I onda shvatim da svako selo ima jednu baksu s babu. To ne znači da se ona oklizne na bananu i ne znači da je u svakom fizičkom smislu baba. To je duhovno stanje. Tako da takvih ima i od 20 pa do 100 godina stoji koliko može čovjek da živi. Ali sam ukapirao na koji način gledate profil baksusa večeras, pa neću u drugu stranu komentarisati. Najsimpatičniji mi je komentar upućen na Anđelu, znam da mu nije lako, jer i meni nije lako, jer me pravni Boga napada, ruši mi vezu i ostalo. Kanali me svaki drugi dan, a ja se borim i to, mislim, pravdam, ali ajde, preživeću. Tako da, uz svo dužno poštovanje Kostolomcu, srećan sam što... Da si zgnječio žut, ubio bi baksus, brate. Ali pošto je žuta preživjela, ne bude Anđela. Slobno kiropraktičar. Evo, ajde. Hvala, Duško. Dobro veče svima. Da se zahvalim za prepun tek stvari. Hvala vam puno. Sada mi je jasno zašto me toliko volite. I za prasno mi prelepe stvari. Evo ovako što se tiče baksusa. Hvala Nadice na Japankama. Po meni Sloba ne može biti baksu zato što je neko koji je pretio da će me unesvijestiti. Ja potom donekle može, ali donekle ne može zato što je agresivac. Vidite Slobinu fanci. Da će me unesvijestiti, a zatim je... Danas je također pretio da će mi paciti u bazen sa stolicom, ali desilo mu se to sa rukom. Da sam namerno, nemoj da ne govoriš da ti se ne bi desilo. Ja sam rekao, ako sam ja kriva, da se meni desi, a ako je on kriv, Bog je odlučio da se njemu nešto desi jer je agresivan. Luna ne može biti baksus. Luna donekle može biti baksus zato što su joj... slušali roditelji njeno stenjanje, što nije za pohvalu. Pitanje je u pismu ko je baksus. Sad, ja mislim. Da, ali moguće? Ne znam, negdje. Mislim da roditelji ne treba da se skoči. Kako te nije pravo te da piješ? Zato što je bila negdje utučena kao dužna žena, ali je sebi dozvolila to da se poljubi sa ljubavnicom, što nikako nije smelo i može se nazvati baksusom. Zorana, po meni je Zorana baksu, zato što... Šta radiš? Ništa, čačkam nosi. Hoćeš da ti ja pročačkam? Baš je Žiža Pavle dva puta... Hoćeš da baksu ti točiški? Po meni je Zorana baksu, zato što prije 8 meseci, kada smo ušli u zadrugu, ona je rekla da nikad sebi ne bi dozvola da ima seks, a imala ga je u 8 mesecu... Tišina, maca priča! Sami kraj realitija ga imala i to je to. Što je rekla da nikog ne smela. Hvala, Maču. Mora da je toliko dobro da se ne sećam. Zorana, gde si bila? Mora da je bio toliko dobro da se ne sećam. Rekla sam da si ti baksus, zato što kada smo ušli, rekla si da nikada ne bi sebi dozvola da imaš seks, ali si ga imala pred sami kraj što si se izbaksuzirala. Izvini, Majka. Dobro, to je druga priča.